Mi imamo naravno službe koje se bave izveštavanjem o stanju životne sredine, ali ti izveštaji koje inspekcijske službe pojedinačno šalju, uglavnom su okrenuti prema ministarstvu. Da. Uglavnom su svi izveštaji To je okrenuti njihova prema, profesija. tako, uglavnom su okrenuti prema institucijama i prema daljim državnim organima prema kojima oni imaju obaveze. Informisanje građana je na mnogo slabijem nivou. Znači, da bi došli do boljeg informisanja građana, ideja ovog projekta je da ti izveštaji budu okrenuti i prema građanima. Znači, da u pojedinim oblastima vidimo kako se radilo, da vidimo gde su bili problemi i da građani sami vide i da eventualno pokušaju i da neke od tih problema, za neke od tih problema da predlažu neka svoja rešenja i da na taj način pomognu da svi zajedno imamo bolje stanje u ovoj oblasti. Mi ćemo vas, da tako kažem, u korak pratiti, pratiti sve vaše aktivnosti, razgovarat ćemo i s ljudima koliko to dopira do njih, kako bi, da tako kažem, frontalno uticali na njih. Koliko vremena je predviđeno da traje projekat? Projekat je predviđeno da traje vrlo kratko, pola godine, ali je to dovoljno pošto je period u kojem sprovodimo projekat u stvari sam kraj godine i početak nove godine, kada i onako sve institucije moraju, kao što smo malo pre rekli, zbog državnih organa različitih i zbog različitih nadređenih da i pripremaju svoje izveštaje i da te izveštaje predaju nadležnim organima. Pokušat ćemo da iskoristimo taj period i da deo tih izveštaja dobijemo kroz saradnju sa institucijama, da uobličimo te izveštaje u jedan dokument koji će građanima biti onako prihvatljiv i razumljiv za čitanje i za brzo snalaženje u njemu i da onda ostavimo nadalje od sledeće godine da to grad preuzme na sebe i da to radi, ja se nadam, i kvalitetnije od toga što ćemo mi uraditi.